Više učenika iz osnovne škole Heroj Radmila Šišković prijavilo se na konkurs 17. dopisne matematičke olimpijade, ali Aleksa Pavlović je osvojio treću nagradu na ovom takmičenju, tako možemo reći. Organizator je Matematičko društvo Arhimedes iz Beograda. Pa evo reci mi, kakvi su tvoji utisci, kako je protekao sam proces i do dolaska na ovaj sam konkurs i do osvajanja ove nagrade? Pa iskreno, prošlo je bolje od očekivanog. Mi smo, pošto su to logičke više zadaci, u kojem je nastavnica matematike Jasna Basarić, ona me je uputila i dala mi prvi krug zadataka. I ona me je uputila i sa njom sam i vežbao pre takmičenja, ali su zadaci morali da se rade samostalno, što sam ja i uradio, i prošao sam u prvi krug, tako što sam poslao na određenu adresu, sam poslao zadatke rešene i oni su mi vratili nazad pregledane, i prošao sam prvi krug, tako isto i drugi krug, i stigao sam do trećeg kruga gde mi je 9 poena falilo da idem dalje i da odem u Beograd tamo u njihovu školu da radim zadatke. Dakle, zadaci su stigli na tvoju kućnu adresu, tebe je prijavila nastavnica Jasna Basarić na konkurs. Da. Da, stigli su na moju adresu, bio sam prijavljen, da, putem škole. Ti si, pretpostavljam, i vežbao za te zadatke, kao što si rekao, sa nastavnicom, ali jako je važan tvoj samostalan rad. Da, vežbali smo, s obzirom da su to logički više zadaci, logičko-kombinatorne zadaci. To nismo mogli, nismo znali, nismo imali ni neku pripremu određenu da se pripremamo, ali smo otprilike vežbali kakvi mogu da budu i vežbali smo taj sam razvitak uma, što je najbitnije. Da li se takav tip zadataka radi u školi? Pa radi se, ali slabije, više su, to se više radi na dodatnoj nastavi. Ovo takmičenje je organizovano u septembru i oktobru, je li tako? Da. A ti si, kao što smo i rekli, osvojio treću nagradu i vrlo malo ti je bilo neophodno da prelazak u taj neki drugi rang i takmičenje u njihovoj školi u Beogradu. Da, falilo mi je samo 9 poena, pošto samo deca sa 100 poena prolaze dalje da idu u Beograd, tamo u njihovu školu da rade. Meni je 9 poena falilo, odstojimo sam 91 i to je to. Da li ćeš nastaviti i dalje da učestvuješ na ovakvim konkursima? Hoću sigurno, sad sam vidio kako ti izgleda, jer mi je ovo prvi put da učestvujem na ovakvim zadacima i sviđa mi se i nastavit ću i sledeće godine sigurno. I Sava Živković je učestvovao na 17. dopisnoj matematičkoj olimpijadi. Evo, Savo, reci nam ti tvoje utiske i pre svega nam reci šta si ti osvojio. Pa, dobio sam pohvalu i nije bilo mnogo teško. Zadaci su bili više logički nego što su bili matematički. Trebalo je više da se razmišlja nego da znaš matematiku. Savo, ti si u ranijem periodu učestvovao na svim takmičenjima iz matematike i imao si izuzetne rezultate. Ovo je sada možda nekog drugog tipa, možda ti više nisi vežbao i nisi išao na tu stranu, ali pretpostavljamo da ćeš ti u narednom periodu i poraditi na tome. Pa ne, vežbali smo na dodatno iz matematike kod Jasne Basarić. I stvarno smo vežbali ove zadatke, nisu bili toliko teški, očekivao sam nešto teže, ali ponovo sam uradio bolje nego što sam mislio ću uraditi. Dakle, i pretpostavljam da će se i ti i narednih godina prijavljivati, odnosno da će nastavnica Jasna Basarić da te prijavi za ovakav vid takmičenja. Naravno da hoće. I ti ćeš sa radošću učestvovati? Naravno. Pored konkursa na kojem si učestvovao na ovoj 17. dopisnoj matematičkoj olimpijadi, ti si takođe radio zadatke i online. Da. I postigao sam vrlo dobre rezultate, ali prosto nekako mi se promaklo. I ti si za svoje učešće dobio svakako zahvalnicu i jednu, da kažem, knjigu od Matematičkog društva Arhimedes. Da, ta knjiga ima riznice zadataka za peti razred. Nisu loši zadaci, sviđaju mi se. Više su isto logički kao što su bili na takmičenju. Nisu baš nešto matematički, ali to je to.